Estou guardando, meu Deus. Ai, agora de... vai manchar o vídeo. Ai, eu espanhol. Da. Andrija hoće, pošto ovio svoja ideja, da mi kaže pet stvari da voli od mene, pet stvari da ne voli od mene i ja, pošto on kaže od mene, pa i hoću i ja pošle od njim. Ako postoje. Kaže sad pet loših stvari, ali bude iskren isto. Ajde. Pet loših stvari. Ajde. Pa srce, jedno sam ti to rekao, ali ima veze, sad svi ljudi da znaju. Ljudi, ja nju mnogo volim stvari. Ali jede luk, brate, znači... Da, ja samo ovako stavim... Pa mora, ja moram to da kažem. Ja moram to da kažem ljudima, mnogo volim beli luk, ljudi. I testirajte svoje muževe i devojke. Ako jedu beli luk i još uvek su sa vama, ako vidite beli luk i još uvek su sa vama, znači to je to, to je, brate, prava ljubav. Znači... No me puedo creer que me hagas esto, sam crvena kao parada. Pa normalno, mora, ajde, pa svi... Ja jedem mi zdravo i ispravim salata. Da... Stavim luk. Ali, brate, ti ga stavljaš svuda. Znači, ona, ljudi, ona pije vodu ovako i stavio beli luk i pije. Ej! Ajmo! Pa to nije tačno, ja nikad sam to uradila. Pa, mor, skoro sve jedu sa beli luk. A uskoro, ali no, nije tačno, pa, ljudi da misli da stvarno pijem beli luk, nije tačno. Druga stvar, da ostaviš beli luk, ajde. Znam da svi su sad pronašli ovo. Aj, kale. E, druga stvar, srce, mnogo čistiš. Mnogo, brate, znači, dođem u lokal, ajde, krpa ovako. Gde krpa, Andrija, može ovo? E, nemoj tamo, ja sam brisala ceo lokal, sve. Oj, bre, ženo, dođem u kući. Jao, ajde, mora stvari, ajde, stavi vaš mašinu. Posle 10 sati, bre, radim ovde, odem u kola, ona čist. Ona kaže, ajmo do autoperionice, ja, amor, ajmo, imaš je prdelo. Brate, ajde, brate. Volim, ako? Za mene mnogo bitno da sve bude čisto. Mogu da se odmorim ako nešto nije zredilo i čisto. Pa šta je za srce, naravno, ali... Uf. Neki put, ajde, malo me... Ali neki nema veze, nema veze, ja je poslušam, ja je poslušam. Dobro, imamo to je, dva. To je druga stvar. Treća stvar... To nemaš ništa loša. Ne, čekaj, imam ja još. I, brate, da, setio sam se sad. Imam još jedna stvar. Brate, kaže da uvijek imam pravo kad ne, se svađamo. Ja kaže to, znam da hoćeš to da kažeš. Ljudi, kad god se svađamo, ja ne znam dalje kod vas tako, žene su uvijek u pravu. E pa ne može, brate... Moraš da uzmeš stav. Ne može žena da mi kaže čut. Ja sam u pravu, bre. Jednom godišnje. Jednom godišnje, to je, to može. I srce, i još. Jedva čekam da dolaze moj vreme da ti pokažem. Još, jedan. Čekaj, bre, čekaj. Jo, ima još nešto. Ma ima, e. E, pa srce, znaš šta mi se ne sviđa? Po neki put, brate, ja ti nešto pričam i ona kao, a, što ti rekao? Šta? Jo, pola sata objašnjavam nešto. A, aha, a nisam te čula, jo, izvini. Hajde, bre, ženo, slušaj me, bre, ej, alo. E, to me mnogo nervira. To je business mindset, uvijek razmišljaj na posao i da, čujem, i onda za vreme, nema vremena za dečka, ja. Ma, imam. Don, ne mogu, ja se smem, ne mogu ništa kažem. Ne znam, pa neki put srce, ja dođem sa posla, moje srce ovako spava i ovako na kraju, eto ovako, lajko. Brate, pomeram te pola sata, bre, šta radiš tu? Oh! Neću više da priču. Pet stvari koje ja volim kod tebe. Dobro. Može. I 100% iskreni, je? 100% iskreni. Ajde. Važi, ajde. Aj, srce, znaš šta ja volim kod tebe? E, ambiciozna si. Ja to volim kad vidim kod žene. A znaš, ona ide, zna, ima neki plan, hoće, radi ceo dan. I to mi je onako slatko, znaš. Nisi joj... Nije previše možda, pošto sam baš poko dosadna možda. I to je dobro, sigurno. Pa, pazi, amor, moje strpljenje je veoma veliko. Tu imaš sreće. Šalim se, pa to je srce, pa svako treba da sanja veliko, ko sanja malo, radi male stvari. Pa jest. Pa da. Druga stvar koja mi se sviđa kod tebe je, pa srce, lepa si.
Dobro, hvala ti. Pa lepa si, sjeđim se tvoje oči, usta, sve, mislim, ti zubici ovako. To ti je baš slatko. To me nekako... Čuti, idem. To me je prvo privuklo. Dobro. Jer ne si rekla iskreno. Dobro, ide. Treća stvar koja mi se sviđa je to što imaš poštovanje. Respekt. Aha. Znači ti mene se pitaš, jel može ovo, da se ti slažeš, da li razumiješ. Znači ništa ono, ne znam, ja radiš nešto kao ja. Kao ja što ništa ne pitam. Sve radim. Dobro. To mi se sviđa kod tebe. Sviđa mi se srce što... Imamo četiri, je li tako? Mislim četiri ima. Ko je ovo bila? Četiri razloge. Da, je li ovo četvrti ili peti, sad što priča? Pa sad treba pet. A, e, pet. Pa pet i srce, ja mogu i 25, a ne, evo, ja ću još jedan. Pa kažem, pazi, pa ti se dobro brineš o meni. Ti me šišeš, ti me paziš, ti mi kuvaš lep ručak. I tako, ja to volim. To je ljubav, pa ja. Dobro, ajde, sad kaže, ajde, to treba da bude al revés. Prvi do loši, posle lepi. Sad mi kaže zloši i vidjet ćemo. Ja, i završim se, izvršit ćemo na loše. Pa se neće u kuću da me primi. Ajde. Dođe vamo, sad ja. Sad ću da vam... Čekaj, polako. Ja sam bila mnogo dobra, ja sam čutila, sam te slušala sve. Tako da sad je moj vreme. Andrija, pet stvari ko volim od tebe. Ajde, prvi da budem... Možda bolje da mi kažeš pet loše. Pojno, ja isto kao ti. Da. Pet, dobro. Vidi, ja mnogo volim, i to je bila sam prvi od tebe i zbog to sam se zaljubila od tebe, je da si mnogo dobar čovjek. Ali dobar kao stvarno dobar. Ne dobar kao ne, što je stvarno srce čisto, bez gelozija, bez ružne reči. Stvarno, baš fino čovjek. Da. I to puno me znači, pošto učila sam na ovom životu da je mnogo bitno da budeš uvek pored neki ovako dobar čovjek, iskren i dobar. Ko nas srce kaže s kim si takav. Pa vidiš to. Drugi stvar ko mnogo me se sviđa od Andrija je da je mnogo teško da on se najuti. Uvek ima dobar karakter, uvek se smeje. Ako neko ovako malo retardiran, da mene nervira, jako ne mogu. On ima uvek strpljenje, uvek lepi rečima. To je sa mušterijama. Nikad ti zgubi kontrol. I to vidim na posao sa nekim muštarijem ko dolazi da možda je pijan ili... A hvala Bogu ne se desi to puno, ali kad to se desi, Andrija uvek zna da priča, zna polako, sa strpljenje, stvarno svaka čast, stvarno. Treći stvari ko puno mi se sviđa od Andrija je da nikad nije teško da me masažira. Ja kažem, srce me boli ovde puno i on uvek uzima kremu i masažira, tako da isto svaka čast, pošto ne svaki dan možda se reće da hoće. Nije, u uveče mama žena kad kaže, dragi, ja možda ne mama. Ali je stvarno, ja to puno ti zahvalim uvek, pošto radimo puno i po neki put mi treba. I on uvek kaže, daj mi masira, jer baš divan čovjek. Koliko imam? Tri, ajde, četiri. Četiri stvari ko puno mi se sviđa od Andrija. Andrija mi se sviđa da se javim muštarije prvi put. Dobro, imamo muštarije, ali Andrija će to da sprema, ja ću ovako da pokaže da me sluša. Ajde. E, broj četiri stvari ko mnogo mi se sviđa od Andrija je da on ne voli da ide party, ne puši cigareta, ne pije alkohol. Ima kao zdravi javic, isto kao ja, i onda za mene to je super bitno i baš to obožavam. Ne volim kada puši cigareta i miriše na cigareta. Ne volim kao ko neko ne trenira, pošto volim uvek da imam, da me pošalje malo ova disciplina za mene na drugi i da treniramo zajedno, obožavam. Tako da ima dosta stvari da Andrija ima da baš me odgovore, baš mi se sviđa. I broj pet, mnogo me se sviđa kako sprema hrana. Stvarno, ljudi, ovo me iznenadilo, kad smo u kući mi kaže, ajde, hoću nešto da ti napravim. Wow, stvarno ima kao neki talent, isto kao ja. Ne, šalim se, ali stvarno pravi... Dobro, amor, ne znam ja nešto, ali ljudi, ja mislim da je to mnogo bitno u vezi, u relationship. Kad da. Žena ume lepo nešto spremi, muža, ženu i... Pa da, to je jedna za drugo, pa da, naravno, ali da praviš lepa hrana, to hoću da kažem, da je ukusna. Pa da, ja imam... Dođi, Andrija, dođi, smo savršili poručbine. Ajde. Loše stvari ko ne volimo od Andrija.
Evo, već sam krenula, mora da se nerviram. Znači... Šta ne volimo od Ante? Uf, ajde. Pričaj, ajde. Andrija tiene cambios de humor muy rápido. Na srpsko. Humor brzo, gore dole. Ne znam kako se kaže. Raspoloženje. Znači, Andrija može da bude srećan prije pola sata i poslije mnogo brzo da se juti, da se nervira, da se vrini i obako se ulasi. Pa, srce, ili tako nešto. Ja kažem, male... kako je moguće da malo pre si bila srećan i sad... Imaš toliko... Zato što me neke male stvari iznerviraju, ne znam ja zašto. I brate, eto, posle se promenim. Ali nema veze, posle ja vratim. Nemoj da se ljuti. Drugi stvari ko ne volimo od Andrija. Andrija po neki put je arogant. On misli da sve zna. Da niko ništa može on da kaže pošto on sve zna. I ti, ja kažem stvari... Da pomognem, mislim, šta ja mislim. Ja mu kažem to lepo, fino. On si najuti. On arrogant, ego, i saže, ajde, čao, vidi. Treći stvari, Andrija, dođe ovamo, ne bude da ne vidi lica, ajde dok peče. Andrija es un desordenado, znači on skine majca, baci na pot, skine pantalone, baci na pot i ja idem nazad o njim da izredim me zve, pošto ja ne mogu to da vidim. Oj, čika! Čarape, ljudi, znači. Čarape, gde je krevet i nazad krevet? Pa jesi ti nekad vidjela muškarca koji je sve tako umpaku? Ajde, molim te, to su babske priče. Ovo stvari ne volim, ali to za mene ništa nije vidno. Ja volim Andriju puno, tako da ne posao nada. Oprašta, da. E, a mora ti priznamo da kad sam sa tobom, ja sam mnogo više organizovao. Ja pre nisam možete... Pa nisam to bio... se lepi, sve se lepi. Teški... Se pega todo. Ozbiljno ti kažem. Oj, muštari lepe danas. Ne može snimu video, hvala Ne Bogu. Može. To je to pauza. Ovo je video. Ajde, ljudi. Ako vam se sviđa ovaj video, like, subscribe i koment. I deli na puno ljudi da vam pomogne. Poslušajte Španjol, ako doćete, proćete dobro u životu. Ćao, ćao, ćao.